Bivši emotivni partneri ne ublažavaju ratno stanje koje su stvorili. Aneli Ahmić danas je u intervju koji je dala otkrila kako je reagovala na prozivke Asmina Dučića i njegovog oca Mustafe, upućene njoj i njenoj ćerki Nori. Odlično sam, čim sam sa mojom Noricom, ja blistam i cvetam. Naravno da sam zapušila mnogima usta, ali one mene izgleda i dalje ne vade iz usta. Naravno da sam kupila auto, da sam zaradila sav svoj honorar. Jedna sam od retkih učesnica koji su poštovali sva pravila. Zbog toga sam i došla, borila sam se i eto, želela sam da se moja Norica i ja vozimo. Interesuje me gde su ti silni automobili za koje sam čula da su se kupovali pokloni. Pre neki dan sam videla neki plavi auto, ali taj rozi ne. Ja moju Porschelinu imam i ona mene i dalje čeka. A gde je taj auto? Ja imam auto koji je plaćen u kešu odmah. Ako Bog da, uskoro ćemo imati još lepše. Norina mama je tu da stvara i da idemo dalje, jer ja nikad ne odustajem i to sam ja, istakla je Ahmićeva. Aneli se posebno osvrnula na bivšeg emotivnog partnera Asmina Dučića, njegovu izabranicu Staniju Dobrojević. Lonac pronašao poklopac. Jako mi je žao što sam štedela tu ženu u realitiju. Kada sam videla da govori za moje dete da je ciganče i da prosi, ona je jedna bestidnica. Podržava Asmina, hvali se time što on mafija lepo mići. Na 10 dana ona njemu uzme po par hiljada eura. Nema ništa od te veze, to će puknuti. Ona je za mene baš loša žena, mislim da sam drži neki nivo, a ona se spustila toliko nisko da uzme moje dete u usta. To nije mala stvar, da ona naziva tim imenima moje dete i još govori mahaluše, vratite se tamo gde jeste. Ne liči mi to na ženu koja ima neki ugled i zarađuje ne znam koliko novca. On je tata monstrum, monstrum će i ostati zauvek za mene, zaključila Ahmićeva za Pink RS. Na njene reči nije ostao nem Asmin Dučić, te nije štedeo uvrede na društvenoj mreži Instagram. Mogla si kurvo i u reality da me nisi pljuvala. To dete bi imalo oca, imalo bi od mene sve. Ali ne, ti si pljuvala mene, moju porodicu, ženu koju volim i zato dete nema oca, ani majku jer je opet ostavljaš, jer si željna popularnosti i sve to ti je važnije od deteta. Jedini krivac što je mala ostavljena, samo si ti analna. Zlo koje koristi dete za reality da manipuliše narod, da se sažale jedne ostavljene žene, samo zato ti ovo dete služi. Tako si koristila Noru za TikTok snimanje. Pa kada ugasiš kamere, hoćeš s detetom da se baciš sa terase. Nakazo, napisao je Asmin.